stečajni upravnik Piroteksa je u petak oglasio prodaju dela imovine Piroteksa. To su zgrade, magacin i još neki poslovni prostor, negde nekih 1000 kvadrata. Početna cena je 7.100.000, javna prodaja će biti 20. novembra u Beogradu u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika. Još jednom da napomenem da znaju bivši radnici, znači svi oni to znaju, oni idu sve preko svojih advokata, zna se, deli se ono što treba, što ima da se podeli, deli se na kraju stečaja kada se radi nacrt za glavni deo. Šta se prodaje konkretno? Pa prode se magacin od 560 kvadrata i ovaj neki radni prostor, onda imamo još jedan magacin od 200 kvadrata i neke sitne prostorije po 40-50 kvadrata. Kad sve to ovaj se sabere, znači nekih 960 kvadrata, kažem oko 1000. Stečajni upravnik Zoran Milosavljević, znači on je Milosavljević, on je iz Aleksinca i on to vodi. Radnici imaju u odboru poverilaca. Da li će nešto stići da se namire radnici? U kom su oni isplatnom redu? Evo, u trećem su svi. Evo, samo da kažem jednu ovaj, informaciju. Imovina Piroteksa sa 9 miliona koliko imaju oročenih sredstava i nekih 39 imaju u nekretninama, negde oko 50 miliona. A znate li koliko su potraživanja? 600 miliona. E sad, radnici neka sami zaključe da li će i koliko će naplatiti na kraju stečaja. U prvom isplatnom redu država. Pa u prvom isplatnom redu su založni poverioci, to je malo, to su hipoteke, milioni nešto. Prvi isplatni... Banke. Hipoteke. Da. Prvi isplatni red nula. Mislim, možda je to isplaćeno. Drugi isplatni red nula. Tek treći isplatni red gde su radnici, potraživanja su 600 miliona. 599 i onih milion gore, znači 600. To je ono što ja mogu... Čekajte, znači da ove pare koje će se uzeti će ipak da dotaknu neke radnike. Ako su prvi i drugi isplatni red nula. Pa, moguće, ali na kraju stečaja. Znači, stečajni upravnik je taj koji donosi odluku kad se vrši isplatu, ili uvek se vrši na kraju. Ali kada se završi stečajni postupak, stečajni upravnik prvo naplati svoju nagradu. A nagrade nisu male. 2 do 3 miliona se kreće. Da.